Αγίας Πατρίσεις, Κύριε, Κύριε, της υποστήσετε, ότι παράσι ο ύλας μας εστί. Τον Αρχή Ου ημέ Ότσα η Σύνα, η Σβέτογα Δούχα, Αμήν. Draga braćo i sestre, danas 24. avgusta po starom julijanskom kalendaru ili po novom, 6. septembra, Sveta pravoslavna crkva slavi proslavlja sveštenom učenika Eftihija, učenika apostola Jovana Bogoslova. Njegovim molitvama, Gospod Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Porfirija Kavsokalivita, naslov besede, ispovest i neprijateljstvo. Kada je napunio 21. godinu, starac Porfirije je rukopoložen u čin sveštenika, a sa 23 godine postao je i duhovnik. Od tog vremena, kako mi je sam on govorio, nikad nije gledao u oči čoveka koji je došao kod njega na ispovest, jer nije želeo da čoveku dok se ispoveda na bilo koji način bude neprijatno. Samo bi ga osmotrio jednim pogledom, a zatim bi spustio glavu. I često se događalo da starac i pre nego što bi posetilac bilo šta uspeo da izgovori, kaže: greh je jedino ono što si na svom papiru zapisao pod brojevima 3 ili 5, dok sve ostalo nije greh. Prema tome ispričaj mi samo o onome što je tamo zapisano, a ako nam ostane vremena, razgovarat ćemo i o ostalim stvarima. Mogu reći slobodno, bio sam veoma blizak sa starcem i znao sam koliko je naporan i bio njegov rad. Često je ljude primao na ispovest, još od ranog jutra pa sve do kasno u noć, ne praveći nikakvu pauzu, tako da po čitav dan ne bi okusio ni mrvicu hrane. Kad već pomenu smo da je od jutra do mraka služio i ispovedao, pa recimo u tim jutarnjim časovima, otac je primao i ispovedao mnoge ljude, kao što i rekoh. Sažalivši se na njega, odlučili smo da ga samo pozdravimo i da uzmemo njegov blagoslov. Dok nas je blagosiljao, dao nam je 3 pouke. To nam je bilo više nego dovoljno da shvatimo kakav je on čovek i kakvi možemo da postanemo. On nam je pritom rekao: deco moja, češće se ispovedajte i pričešćujte i volite ljude, i ništa više. Međutim, zar nam ovim rečima nije sve rekao? U vreme dok je otac Porfirije još uvek bio mlad i zdrav, on je mnogo ispovedao, kao i milosrdan otac mladim ljudima je sve opraštao. Samo bi im na kraju ispovesti postavio pitanje: osjećaš li zlobu prema nekome? I ako bi mu čovek odgovorio da ni prema kome ne osjeća nikakvu zlobu, starac bi se prema njemu ophodio sa velikom ljubavlju. Međutim, ako bi mu neko rekao da je u lošem odnosima sa bratom, sa snahom ili sa nekom drugom osobom uopšte, otac Porfirije bi počeo da mu govori o tajni opraštanja i o milosrđu prema bližnjima. Koliko god nam se činilo da je krivica našeg bližnjeg velika, ona u poređenju sa našom krivicom još uvek nije toliko velika pred Bogom. Bez obzira na to, Bog, prihvatajući naš velikodušan odnos prema čoveku, oprašta i nama naša nebrojena pregrešenja. Bilo bi užasno bezumlje ako bi čovek dospeo u večne muke zbog toga što nije želeo da se odrekne neprijateljstva i zlobe prema sebi sličnom čoveku, ispunjeno mnogim strastima kao i on sam prema svom bližnjem. Bogu našem slava i hvala vavijek. Amin. Ti si postisete.